Deco, danas idemo na izlet u svet sinhronizacije gde ćemo posjetiti jedno posebno mesto. Ja sam se nadala da ćemo ići u digitalni svet, da ponovo vidim Palmona, ali dobro, i ovo zvuči zabavno. Ne. Odskakutat ćemo u kutak uspomena, gde nas čeka glasovna glumica Valentina Pavličić. Ne brini, Mimi, Palmon je trenutno zauzeta, ali mogu ja sa tobom ako želiš. Pa, dobro, može. Hvala, Pijomone. O ne! Izgleda da mi je jedna kokoška pobegla. Ne možemo da krenemo dok je ne uhvatim. Dođi, Koko! Ko to dira moje kokoške? Odrubite mu glavu! Pustite me, nisam vam ja kokoška. Ma daj, smirite se, imamo preča posla. Zakopajte ratne sekire. Vreme je da poletimo za neboskokom. Spremite se, krećemo! Čarobni autobuse, hajdemo! Madam Gazelo, udri! O, jasno, gospođice Frizel. Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bingli, bong, bingli, bongli, bu. Zdravo, drugari! Ja sam Valentina Pavličić, pozorišna, glasovna i televizijska glumica. Radim u pozorištu na Terazijama već 33 godine. Imam svoje dečje pozorište i zove se Čarapa. U njemu imam 19 predstava, mnoge od njih sam režirala. A glasovna glumica sam već 33 godine. Jako mi je drago i veoma sam počastvovana što sam deo kutka uspomena. Kako Dostojevski kaže, najlepše uspomene iz detinjstva su ono najvrednije što možete da ponesete u život. Pa ja sam radosna ukoliko sam deo vaših lepih uspomena iz detinjstva. Slušajte svoje srce, gledajte crtaće i čuvajte dete u sebi. To je najbolje. Idem da radim. Ćao! Dobrodošli u 23. epizodu, odnosno 8. epizodu druge sezone Kutka. Godina je bila jako interesantna i šarenolika, puna avantura i uzbudljivih kao i napetih situacija. Nadamo se da će vam ostati u lepim sećanjima. Takođe, druga sezona Kutka je bila jako zanimljiva i prepuna pozitivne energije kojoj doprinose naši sagovornici. Baš takva je i naša današnja gošća koja svojim vedrim raspoloženjem i jedinstvenim izvedbama oslikava detinjstva, kako starije, tako i mlađe publike, ostavljajući tako nostalgičan pečat u svojoj karijeri. A u prošloj epizodi smo pažnju posvetili ne samo glasovnom glumcu, već i uspešnom stand-up komičaru Srđanu Jovanoviću, koji je svojom harizmom dočarao i ulepšao dane mnoge dece prilepljene uz male ekrane. Zahvaljujemo se Srđanu na odvojenom vremenu i lepoj saradnji. A danas, uz trenutke prazničnih čarolija, upoznaćemo se sa ženom ne bilo kojom. Kada pomislimo na Nenada Nenadovića, prva asocijacija su nam dečije emisije, zar ne? Baš tako i kada pomislimo na Valentinu Pavličić, setimo se njenog doprinosa u radu sa decom, što kroz crtaće, što kroz dečije pozorišne predstave. Zato prepustimo se i uživajmo u fantastičnim načinima izvedbe imitacija koje vam sada slede i poslušajmo šta je to naša heroina sve rekla na temu sinhronizacija. Takođe, tim Kutka vam želi srećne novogodišnje i božićne praznike. Uživajte! Deco, danas idemo u svet sinhronizacije, gde ćemo posjetiti jedno posebno mesto. Ja sam se nadala da ćemo ići u digitalni svet, da ponovo vidim Palmona, ali dobro, i ovo zvuči zabavno. Ne. Odskakutat ćemo u kutak uspomena, gde nas čeka glasovna glumica Valentina Pavličić.
Ja, izgleda da mi je jedna kokoška pobegla. Ne možemo da krenemo dok je ne pronađem. Koko, Koko. Ko to dira moje kokoške? Odrubite mu glavu! Dušo, reci mi samo da li od tih koka može da se napravi bunda? Ne, nikako. Bundica može neka pesmica. Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bingli, bong, bingli, bongli, bu. Valentina Pavličić, Devojačko Čerškov, je srpska pozorišna, televizijska, filmska, glasovna glumica i pozorišna rediteljka. Rođena je 22. aprila 1965. godine u Nišu. Diplomirala je na Akademiji dramskih umetnosti u Novom Sadu, u klasi Bore Draškovića, odsek gluma i multimedijalna režija. Stalni je član dramskog ansambla Pozorišta na Terazijama od 1989. godine, a sinhronizovala je više od 350 crtanih i igranih filmova i serija za RTS, Loudworks, Studio, Blue House, Nickelodeon i mnogi drugi. Pored glasovne glume, posjeduje i druge veštine, kao što su ples, jazz balet, pevanje i animacija lutaka svih tehnika. Koautor je i koordinator projekta Limenkica ulaznica, umetnički direktor Dečijeg pozorišta Čarapa i predsjednica udruženja Eko Art. Ćerka je reditelja Borisa Čerškova i majka glasovnog glumca Ivana Pavličića, a poznata je i kao voditeljka emisije Vodič za roditelje. Također je član udruženja dramskih umetnika Srbije, Svetske asocijacije pozorišta za decu, kao i Savez profesionalnih pozorišta za decu Srbije, gde je i potpredsjednik. U pozorištu na Terazijama igrala je u mnogim predstavama, kao što su Flashdance, Brodvejske vragolije, Gospodin Dolar, Moskva Beograd, Ženidba i udadba, Briljantin, Svadba u kupatilu, Cigani lete u nebo, Pop Ćira i Pop Spira, Paradoks, Crna komedija, Mir, Violinista na krovu, Doktor, Srce od rubina, Krepeni, Tartifil i licemer, Davni flert, Tri u onom stanju, Ivkova slava, Narodni poslanik, Ljubavno pismo. Igrala je u poznatim TV serijama, kao što su Balkan Ekspres, Porodično blago, Bela lađa, Mala škola života, Ljubav i mržnja, Urgentni centar, Neki bolji ljudi. Režirala je Tri junaštva Kraljevića Marka, Vuk i 7 Jarića, Patkica Žutkica. Dobitnica je nagrada za glavnu žensku ulogu na festivalu Pozorište Zvezdarište za predstavu Pipi duga čarapa 2003. godine, također i za ulogu u predstavi Trajković i Bre na festivalu pozorišnih ostvarenja u Vranju 1999. godine. Valentinin umiljati glas osvojio je male ekrane još tokom 90-ih radom na RTS-u, tačnije 96. godine. Jedna od prvih uloga joj je bila Štrumfeta u RTS sinhronizaciji Štrumfova, kao i Marša u Blinki u Bilu. Od tada kako vreme odmiče, njen broj uloga se sve više i više povećavao. I ovdje ćemo proći kroz njene najzapaženije uloge. Na samom početku, posle prve dve uloge koje su probile led ka dolasku ostalih, najistaknutije iz RTS-ove ere bili su šarmantna Mimita Čikava, umiljati Palmon i neustrašivi Pijomon, kao glavnjaci iz Digimon franšize. A pažnju su privukli i likovi kao što su Čiči i Lanč iz nezaboravne Zmajeve kugle.
čija se izvedba zadržala i u prve 52 epizode Z serijala. Obeleživši detinjstvo mnogim tadašnjim školarcima i deci, nastavila je da krči sebi put kroz studije kao što su Loudworks i Prizor. Kao i u mnogim drugim studijima u kojima je radila, ali njih ćemo izdvojiti kasnije. U Prizoru je ostala upamćena kao magični puding iz istoimenog dugometražnog filma, gde je doprinos dala i svim ženskim likovima, dok je Loudworks karijera puna raznovrsnih junaka. Počevši od likova za mlađu publiku kao što su radoznala plačulenci iz lutkarskog serijala Mopatopova radnja, Brižne Fi hrabre Rore iz Traktora Toma, kao i Madame Gazele u narednim novijim sezonama Pepa Praseta, koju karakteriše jedinstven ruski naglasak, kao izvedbu Bake Prase koja zadržava umiljati ton, preko likova iz onih crtača za nešto starije, kao što su lukava Lija Vera i komične pudle bliznakinje Tara i Tamara iz Pinky Perky Showa, vidimo njene fantastične sposobnosti transformacije. I u Disneyevim crtačima ikonične uloge koje su proslavile njen glas su Cruella de Vil iz serije 101 Dalmatinac, Kraljica srce iz Alice u zemlji čuda, Grammy iz serijala Medvedići kao i Kalo iz Tarzana. Svaki od ovih likova dočarava različite emocije u glasu kao što su prepredenost, staloženost, a i ogromna doza komičnih trenutaka. Zatim u Studio za Minimax sve počinje sa jednom od najupečatljivijih uloga, razdraganom gospođicom Frizom u čarobnom školskom autobusu koja svojom motivacijom uvek podsjeća đake na nove pustolovine i otkriće u svetu oko nas. Pored nje, glas je pozajmila i zabrinutoj Phoebe i domišljatoj Keishi u pomenutom crtaču. Od Minimaxovih crtača su je proslavili serijal Vatrogasac Sima, kao i dugometražni film Šarlotina mreža. A od novih ostvarenja i Džep na Poli gde glas pozajmljuje čak 3 junakinje, Polinoj mami, inteligentnoj Šoni kao i Gwen Grande čija je glava večito u oblacima. Od novijih uloga u Gold Diginetu najistaknutije su Becky Quinn iz Prstohvata magije, zastrašujuća direktorka Torres iz Teenage veštice, a od crtanih likova Marija Santiago u serijalu Casagrandesi. Od novih anime serijala junakinje Cat i Kari su se izdvojile, dok na bioskopskom platnu blista u ulozi avanturistički nastrojene Valke junakinje mladalačkog duha iz 3. dela filma Kako da dresirate svoj. Za početak da vam se zahvalim što ste pristali da nam date intervju. Nema na čemu. I možemo početi sa pitanjima. Prvo pitanje, kako ste došli na ideju da se bavite glumom? Pa ovako, prvo ja sam dete, da tako kažem, pozorišnih stvaraoca. Moja majka, koja sad ima 86 godina, je glumica u penziji. Glumica Niškog pozorišta, Niškog narodnog pozorišta, tamo je i penzionisane. A moj otac, koji je do svoje smrti praktično do 83. godine života radio kao scenograf i bavio se scenografijom i potpisao je neverovatnih 760 scenografija, što u pozorištu, Narodnom pozorištu u Nišu, što u Niškom lutkarskom pozorištu, bavio se kreacijom i izradom lutaka, tako da ja sam praktično na neki način odrasla uz pozorište i u pozorištu. I to je na neki način bilo prirodno za mene, mada sam do kraja srednje škole razmišljala i dvoumila se da li ću otići na Akademiju primenjenih umetnosti i biti kostimograf, jer mi je podjednako dobro išlo i to neko likovno stvaralaštvo, ili ću otići na glumu, a 3 puta sam bila prvak Srbije u recitovanju, pa su tako te neke moje talente i sklonosti se tako unutar mene takmičila, ali iako sam se odlučila za glumu, ja nisam prestala da se bavim ni ovim likovnim delom stvaralaštva, jer u tom svom dečijem pozorištu koje se zove Čarapa, nekako radeći na predstavama za decu, ja eto tako objedinjujem te neke svoje talente i glumu i režiju, jer sam u stvari završila jednu posebnu klasu koja je eksperimentalna mešovita klasa multimedijalne glume i režije kod profesora Bore Draškovića na Novosadskoj akademiji umetnosti, pa tako da eto ja imam nekako diplomu i glumca i pozorišnog reditelja,
a završila sam srednju umetničku školu u Nišu na odseku dizajn grafike i eto tako neka likovnost i pozorišna umetnost u svom celokupnom obliku je kod mene nekako. Ovo je baš zanimljivo za čuti, nisam znala sve ove stvari. Eto. Tada, kada ste počeli da se bavite glumom, da li je i sinhronizacija bila jedna od vaših snova ili se to prosto skockalo sa ostalim projektima? Ja sam na crtačima, kao i sva deca, mislim, odrasla, pogotovo to što sam ja ta generacija, evo to će znati i tvoja mama, ako sam dobro shvatila, jer tu smo negde godište, mi smo generacija koja je svakog dana čekala na televiziji u 7:15 uveče crtani film. I taj crtani film se nikada nije propuštao. I kad smo napolju pa se igramo pa brzo trčimo kući da pogledamo crtani pa izađemo još malo napolje, znači ja sam generacija koja je gledala Popaja, Duška Dugouška, Baltazara i tako, te divne Tom i Jerrya. I sećam se da sam često volela da imitiram te neke glasove naših divnih kolega, pokojnog Nikolu Simića, pa Nadu Blam, pa Veru Čukić. Tako volela sam da imitiram sve te njihove glasove kako su oni interpretirali, ne znam, Olivu, Popajevu i Duška Dugouška i tako. Sećam se da su praktično sam ja eto tako nekako počela da se bavim tom sinhronizacijom ispred svog televizora još kad sam bila mala. A posle nekako to došlo prirodno, naravno akademija i sad ja sam išla u muzičku školu, svirala klavir, pevala, pa završila je tu u pozorištu gde se bavim mjuziklom i sad obično se kaže da taj koji ume i može da ima tu sposobnost da menja glasove, obično ima i dobar sluh. Pa je to valjda nekako tu i povezano i onda iz svega toga se to rodio taj segment mog posla. Ja sam jedna od prvih tu nekih generacija koja je smenila upravo tu generaciju starijih glumaca na RTS-u, samo što tada u to vreme kada sam ja počela da se bavim sinhronizacijama, ima jedno 23-4 godine kako ja to radim, tada smo svi zajedno sedeli u studiju. Tada nije bilo kao sada da ovaj glumac dođe sam u studiju i stane pred mikrofon i govori svoje replike. Tada smo svi koji smo učestvovali u sinhronizaciji jednog crtanog filma, na primjer ja mislim da je moj prvi crtani tada bio družina Blinky bila i tad nas je u studiju bilo 6, ja mislim, znači Duško Radović, Dragan Vujić-Vujke, Vladan Savić, Marica Vuletić, Neša Nenadović, ne, nije bio tada Duško Radović, nego Neša Nenadović je bio i divna koleginica iz Narodnog pozorišta, evo sad mi stoji mozak, setit ću se kako se zove, on drži školu glume u Dečjem kulturnom centru, i Snežana Nenadović, znači dakle bilo nas je više, ali znači uglavnom po nas 7 na 3 mikrofona u isto vreme. Dešavalo se da taj 7 ne može da sedne, nego mora da stoji, pa kad dođe njegova replika se tiho jedan odmakne od mikrofona, on se približi mikrofonu, kaže svoje, pa ostane da stoji i tako, tako su se nekad sinhronizovali crtači i onda kad neko pogreši pa stanemo, dobro, kada se jedno 7., 10., 15. put neko pogreši, onda padnu čvrge u glavu i tako da se ne zaustavljamo. Dešavalo se, na primjer, u vreme bombardovanja, kada je bombardovana zgrada RTS-a u Brdarevoj, da smo mi sinhronizacije radili na studiju RTS-a na Košutnjaku i to u noćnom terminu od 11 do pola 3 ujutru. Tako, znači, baš bukvalno noćni termin i onda se prekine snimanje, na primjer, ukoliko dođe neki od spikera koji treba da pročita neki drugi komentar, bilo sportski, bilo kulturnu rubriku i šta ja znam, onda mi moramo da stanemo, prekinemo, sačekamo i tako. Skoro sam bila u tom studiju i nećeš verovati, pošto su ti mikrofoni
vrlo stari i dan danas ne znam koliko godina traju u tom studiju za sinhronizaciju, uopšte za tonsko snimanje. Postoji jedan stari mikrofon koji je zakačen onom velikom gumicom za tegle. I dan danas je zakačen tom istom gumicom za tegle da ne bi otpao. Na tim arhivskim mikrofonima smo mi snimali onda kad sam ja počela. Znači, taj moj prvi projekat Družina Blink je bila na tom mikrofonu i na tim mikrofonima smo mi snimali. Joj, sećam se da se tada još na Blink je bilo, još uvek se čuo engleski zvuk u pozadini. Pa da, to nije bilo tehnički savršeno. Više puta nam se, na primjer, dešavalo da ostanemo bez slike i da samo možemo da pratimo, možemo reći da pratimo onaj zvuk ispod, znači zvuk engleskog glumca, da bismo mi sinhronizovali preko toga nemajući sliku uopšte. Čak se i do takih tehničkih gafova je dolazilo, ali eto, mi smo to nekako sve prevazilazili. Šta za vas sinhronizacija predstavlja? Za mene sinhronizacija predstavlja prvo jedno uživanje. Ja se na neki način tu igram i uživam u tome kao da sam još uvek dete. Ja se vrlo često zagledam u crtani koji radim i prosto izađem sa te sinhronizacije kao da sam se jako dobro zabavila. Tako da stvarno, zaista jako volim to da radim. Sa druge strane, osim što je to moja ovako ljubav i pasija u umetničkom smislu i u nekom životnom smislu, to je jedan jako dobar trening. Jedna disciplina koja ti ne da se uspavaš, ulenjiš, zbog koje uvek moraš da ostaneš u dobroj koncentraciji. Tu vrhunskoj koncentraciji, jer kao što znaš, kod nas nije kao na zapadu, mi nemamo taj luksuz da najpre pročitamo ili odgledamo taj film pa da se pripremamo za to. Ne, to mogu da rade američki glumci, mi to moramo sve da radimo u 100. delu sekunde i da budemo baš dobro nabildovani za to. Tako da, kažem, znači za mene je to jedna vrsta glumačkog treninga takođe. Imate li neke idole među sinhronizatorima? Idoli među sinhronizatorima su sve moje divne kolege glumci ovde u Srbiji. Ja se svima njima iskreno divim, iskreno se radujem. Za mene pravi praznik kad odem na premijeru nekog crtaća na primjer u Delta Cineplex i odgleda neku premijeru nekog Disneyevog dugometražnog filma i odslušam sve svoje divne kolege. Prosto za mene su svi oni idoli i ja ponekad tako kradnem san od njih kad god mogu. I mladi i stari, to su svi moji idoli. Recite samo, pošto ova rečenica zadnja mi se prekinula, volite da od njih... Da, od njih ponekad kradnem malo zanata, ukraducnem. Kad odslušam nešto, a takođe od mlađih od sebe možeš mnogo šta naučiti, tako da ja malo kraducnem zanata i od mnogih svojih kolega kod kojih mi se tako nešto jako dopadne kako radim. Čovjek se uči dok je živi, ali tako? Upravo tako. Možemo prijeći na sledeće pitanje. Da li vam se nekada tokom snimanja sinhronizacije desila neka zanimljiva anegdota i ukoliko želite možete navesti primjer? Pa to zapravo nisu anegdote, to su uvek i uvek lapsusi. Najčešće su to lapsusi koje glumac ili izvede ili pogreši nešto neverovatno, ali sad, ja ne pamtim konkretne rečenice, ali mi je uvek jako zabavno kada tonci to snime i posle sačuvaju i posle nam to puste. Tu se uvek onako bukvalno smejemo do suza, znači to mi je onako glavno. A što se tiče anegdote, ja sam ti je možda sada baš negde ispričala na početku, upravo ta dešavanja iz tog starog studija na Košutnjaku, kada smo, zato meni uvek ta slika ostane, kada na primjer moram da stojim
pa ta neverovatna tišina u kojoj se neko mora da se pomeri u stranu da bih ja privukla svoju glavu mikrofonu, izgovorila tu svoju rečenicu pa se povukla nazad, on se povukao nazad. To je neka slika koja mislim da je tako specifična, jer kažem, to što mi stariji glumci imamo u iskustvu, to danas mladi pa na sreću ili nažalost nemaju, mislim, jer i to jedan taj neki kolektivni duh, to je nešto što meni ostaje najviše u sećanju. To je moja prva asocijacija na sinhronizaciju, to je nas 6, 7 u istom studiju, u istoj prostoriji, na istim mikrofonima, u istoj nevjerojatnoj tišini gde dišemo na isti način, da ne bi niko to poremetio. Ta naša kolektivna koncentracija, to je za mene, eto, tako nešto što najpre pamtim i prosto najpre ću i da ispričam kao sećanje ili eto, kao neku anegdotu. Pa to je stvarno divno za čuti. Sledeće pitanje, kako gledate na činjenicu da ulepšavate detinjstvo generacijama već dugi niz godina? Pa ja sam presrećna zbog toga. Stvarno sam presrećna, mislim da je to nešto divno. Ja se i inače, bavim decom i kroz to svoje dečje pozorište, a i sama imam 3 dece, pa koliko mi je god bilo važno njihovo odrastanje, jer su i oni odrasli na crtanim filmovima, eto i jedno moje dete se bavi sinhronizacijom crtanih filmova, i kad me deca prepoznaju po glasu i priđu mi i zamole me da nešto kažem kao taj lik i počnu da me grle zato što misle da sam ja taj lik, pa onda je to zaista nešto fantastično i to je nešto zbog čega glumac živi između ostalog. Ajoj, da. Deca su stvarno najveće blago, to utvrđujem. Jeste, pa da. Upravo je sledeće pitanje, da li vam je drago kada vas prepoznaju kao nekog određenog lika i ako želite možete navesti neki primer konkretan? Pa jako mi je drago, uvijek mi je drago i mnogo često su me terali da im kažem nešto kao Madame Gazela iz Pepe Praseta. I uvijek su se deca čudila, a nekako su me najviše zapamtile kao Madame Gazelu, iako sam ja bila tu i Baka Pras i još mnogi drugi neki sporedni likići, neka Maca i tako više sad ne mogu ni da se setim, ali ta Madame Gazela je nekako deci ostala uvek prva u tim generacijama kad je Pepa bila baš onako udarna u tih više sezona. Eto, u to vreme nekako su i moja deca bila mala, pa mi je to tako, je to bilo baš slatko. Ne znam, možda zbog boje glasa, mislim, sećam se da ste se i vi Stojkovićka smenjivale u toj ulozi i onda kao, možda zbog boje glasa, ne znam. Pa, možda i ta varijanta tog nekog blagog ruskog naglaska koje je taj lik imao. Ja sam u to još onako, ja sam učila ruski kad sam bila đak i onda mi je to bilo baš zadovoljstvo da tako iskreiram do kraja tu Madame Gazelu. Imate li omiljenog lika kome ste pozajmili glas ili pak nekog u kome se pronalazite? Pa, jako sam volela Cruelu de Vil. Iako to nije baš blizu mene, kao i mojih karakternih osobina, ali ona za mene je bila jako inspirativna i ta serija 101 Dalmatinac za mene je bila onako jedna od najdivnijih projekata koje sam radila, dakle, eto, Cruella de Vil. A nekog u kome se pronalazite od vaših likova? Pa, svih mojih, toliko je mnogo likova. Ja volim i nekako su mi bliski uvek likovi mama, pošto ja jesam tako trostruka mama, i te fine, dobre, nežne mame uvek mi baš prijaju. Baš mi je drago, pošto sad ću vam reći samo da pauzu stavim. Evo ovako, sledeće pitanje. Po vašem mišljenju, da li su crtači dobra stvar za odrastanje dece i kakav uticaj mogu imati na njih? Crtači jesu, ali rekla bih ne svi. I ne u dozi koja je preterana koliko nije dobro mnogo boraviti ispred ekrana.
Ekrani su stalno ispred dece, da li je to kompjuter, da li je to televizor, da li je to mobilni telefon. Znači, treba u svemu naravno naći meru i mislim da roditelji treba da vode računa o tome koje crtaće i u kojoj meri gledaju njihova deca. Znači, treba da postoji neki izbor i sigurna sam da su roditelji tu uvek dobri da izaberu šta je najbolje i najpoučnije, najzabavnije i najlepše za njihovu decu, jer nikako ne smemo u sve to zaboraviti i knjige. Znači, deca ne treba da zaborave da čitaju knjige zato što gledaju crtane filmove, ne, nego treba naći jednu meru u svemu tome i da to bude lepo, vaspitno, da se uživa i da se, tako eto, svašta lepo nauči, a i da se deca zabave. Meni je sad baš drago što sam ja i čitala i gledala crtaće. Pa da, to je važno i to tek kad odrastu deca shvate koliko je važno imati i knjigu, a i crtani. Čak sam se oduševljavala više puta kad tako, na primjer, vidim u knjižari, pošto obožavala sam da provodim vreme tako u knjižarama i bibliotekama, gledam knjige i vidim da imaju baš knjige rađene po crtanim filmovima ili da obrađuju kao neku radnju u epizodi ili da su neka skroz nova radnja koja je van epizoda obrađena u knjizi, ili kao vidim da i toga ima. Super. Onda, samo da se nadovežu na ovo pitanje, a da li vam se onda nekada dešavalo da, na primjer, dobijete ulogu u nekom crtaću koji, na primjer, vi lično mislite da nije baš za svakog, da nije baš, ne znam, oučan? Nije mi se dešavalo na svu sreću, nije mi se dešavalo, ali nam se dešavalo i meni i mojim kolegama, pogotovo u to vreme kada smo bili svi zajedno, dešavalo nam se da dobijemo replike koje nije lepo izgovoriti. I onda smo se trudili da to na licu mesta momentalno ispravimo i to jeste posao negde i glumca i tonca i režije da te replike koje nisu dobre nekako prekrojimo i prekreiramo da ne bi bile niti nepristojne, niti prosto nevaspitne. Tako da davali smo sebi tu slobodu i kad možda nije smelo. Ali sve u interesu naše dece. Da, mislim, morat ću sad ovo da pitam, kao pošto mi je prva stvar koja mi je pala na pamet kad ste ovo pomenuli, je li možda Zmajeva kugla u pitanju? Jeste. Zato što znam da je većina onih koji danas imaju 20 i nešto, pa sad možda čak i 30, ne verujem, ali kao možda, vidim da sve u komentarima na klipu gde su takve scene, obično kažu da im je to nostalgično, da se sećaju da su gledali kad su bili mali, da nisu ništa razumeli, ali da ih je baš bilo briga. Da, pa ti japanski crtači, uopšte Japanci u svemu tome umeju da budu tako malo čudni, da tako kažem, i bilo je nekih stvari s kojima se prosto nismo baš mnogo slagali, ali dobro, radili smo, ali smo zato replike vrlo često menjali. Pa dobro je da je bar prošlo neke izmene. Da, i tada je bilo malo, da tako kažem, labavije u smislu tih licenci i onda nije bilo tako obavezujuće u odnosu na onoga koji je licencu prodao za emitovanje crtaća, pa smo mi imali na svu sreću tu slobodu da to malo menjamo. Sad u nekim tim novim verzijama, ne znam, tih istih crtaća, ne znam kako tu stoji, ali tada smo se mi snalazili da to nekako malo ublažimo. Verujete li u izreku bolje biti veliko dete nego mali čovek i da li biste se i sami okarakterisali kao veliko dete? Da, svakako. Svakako bih se okarakterisala kao veliko dete i nadam se da ću tako ostati do kraja života. A ovako, kako vam se čini ta izreka? Veliko dete ili mali čovek? Pa sad, ne znam sad baš tačno šta je to mali čovek. Neko ko prebrzo odrasta, veliko dete je neko ko ostane kao dete u duši, a mali čovek bi se smatrao neko, mislim, ne u smislu star mali, ali neko... Da. Mislim, mali čovek to može da bude i u onom pežorativnom smislu da si... Da, ne mislim na to, nego... Da, u smislu dete koje prebrzo odrasta i nema prosto tog bezbrižnog djetinjstva. Mislim, svakako je bolje biti veliko dete u tom smislu da sačuvaš u sebi tu neku čistotu duše i
taj talent da umeš da se igraš i zaigraš i da se zabaviš, a sa druge strane da ne budeš zreo, mora čovek i kad je veliko dete da bude zreo u važnim životnim stvarima, jel da, i odlukama. A opet sa druge strane ti koji su mali ljudi, jel, mali kao da su kao odrasli, vrlo često to meni izaziva emociju tuge, jer ko zna šta se tim malima dešava, da su morali prerano da odrastu ili da postanu takvi, pa mi to onda opet nekako bude tužno. U svakom slučaju ne treba nikoga osuditi. Slažem se, nego htjela sam samo naglasim za taj stereotip. Mnogo mi je krivo kada vidim da se danas neko ko, ne znam, prosto zadrži to veliko dete i dalje prati crtaće i dalje sve. Ti ljudi se smatraju stereotipno detinjastim i nezrelim, a ja bih čak rekla da su i zreliji, jer nekad crtać može prosto mnogo više da kaže nego neki igrani. Naravno, ja u poslednje vreme najčešće i najsigurnije volim da odgledam dobar dugometražni crtani film, umesto bilo kog igranog filma. To osjećanje koje čovek ima posle gledanja takvog filma je prosto jedinstveno. Ili čak slušanja tog istog filma, pa i da ga ne gledaš, samo da ga slušaš. To je mislim, fantastično. A koliko je sam proces sinhronizacije zaista težak? Mislite li da je teže sinhronizovati ili glumiti na televiziji i u pozorištu? Prosto ne znam šta da kažem. Sinhronizacija je kao i snimanje filma, negde prostor gde ti imaš prava na grešku koju možeš jednim klikom da popraviš, je li tako? Znači, ako pogrešiš, staneš i popraviš. U pozorište je živa stvar, tako da bih ja na prvo mesto po smislu težine nekoj stavila ipak pozorište. Pozorište tu, sada, u ovom trenutku i nema brisanja trake, jel? Tu kad pogrešiš, vadiš se kako znaš i teraš dalje, ali s druge strane pruža neke druge dimenzije u trenutku stvaranja i izvođenja koje su za mene zaista na prvom mestu top liste, tako da ja u svom životu na prvo mesto stavljam pozorište, a zatim sinhronizaciju, pa posle toga je snimanje TV serija, filmova i tako dalje. Prosto nekako za mene to taj redosled. I ljubavi i težine. Za kraj, šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Da slobodno odu na prvu audiciju, na prvi voice test i da pokušaju. I ako to zaista žele i vole, da budu apsolutno uporni. I toga će biti, sigurno. A da mogu da krišu malo vežbuckaju kod kuće i da to rade sami sebi na mobilnom telefonu. Da isprobaju. Da se igraju sa glasom. I da se igraju, tako je. A jednoga dana, ako stvarno budu to želeli i voleli, oni će to sigurno i raditi. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za intervju. Nema na čemu, hvala tebi, hvala vama koji to radite i zaista od sveg srca pohvaljujem taj vaš napor i mislim da ste u tome fenomenalni. To bi bilo sve što se tiče ove epizode Kutka. Nadamo se da ste uživali. Uživajte u praznicima i lepo provedite vreme sa svojim voljenima. A mi se vidimo u nekoj od sledećih epizoda gde vas očekuju mnoge nove zanimljivosti iz sveta sinhronizacije. A do tada, veliki pozdrav od našeg tima.